Tanja, kako si? Odlično, hvala na pitanju. Kako ste vi? Evo, radno. Kako je bilo na nastupu? Odlično, kao i uvijek. Face, cijeli, to je baš onako, uvijek se lijepo provedemo. Moja publika je najdivnija publika, tako da tu nema greške. Ja sam očekivao sad će biti neka nova frizura, vidjeli smo na storiju promjenu. Da. Pa svi su očekivali, ne znam ko je još, kome je ona sestra kad me vidjela, pa da ste šiške, ja kažem, to je taj, naravno. Često eksperimentišeš? Da. Od kad si se pojavila? Mislim, ne sad, toliko u zadnje vrijeme, ne. Ono, ili ubijem kosu ili ispravim, ništa sad to specijalno nije. Sada te pitam, nismo te dugo vidjeli. Sada sam zavezala kosu, najobičnije repnije. Vidjela sam da su tvoji fanovi mnogo kačili na snimak da si uzela telefon neke devojke pa si se snimila i da pevaš pesme i da. Mislim da su oduševljeni zapravo da imaš komunikaciju sa njima. Ma kako da ne, ja to zaista volim i mene to čini srećno. I onda sve radim po osjećaju, sve što radim po osjećaju i to što me čini srećnom ja to radim. Znači ono, ponekad i uđem u publiku, uzmem telefon, pa se pozdravim s njima i tako. Vidao sam... Oni to vole i to njima prijatno. To je zahvalnost moja prema njima. Video sam još jednu zahvalnost, moram da pomenem, spremaš album. Tako je. Kako teku pripreme? Odlično. Imam dobar album. Nije da se hvalim. Ja zaista nisam neko ko priča, ko voli da se hvali previše i to. Od uvijek sam važila za nekog ko je jako skroman, ali ovaj put stvarno moram da kažem da je Saša Lazić i Pera Stokanović. Imamo još jednog novog saradnika, on se zove Romario, on je radio tako mlade, dobro znate. Poludela tako mlade, zašto mnogo želiš minut ljubavi i tako da. Kakvi hitovi? Stari, novi saradnik, ja sam rekla da je novi. Da, to su hitovi za sva vremena i jako sam srećna što se ponovo vratio da radi sa nama. I zaista imam predivan album, uživat ćete zaista. Ja mogu... To je nešto, kako da kažem, Tanja, stara, nova. Ja mogu slobodno da te pitam, jer mogu evo i u svoje ime, u ime tvojih fanova da kažem da si ti to zaslužila, jer posle albuma sledi neka arena. Pa sledi, naravno. Mislim, sad već sa sigurnošću mogu da tvrdim da sledi arena, jer sam ja to mojoj publici dužna i doći će naravno do toga. Kad je bila, sećam se, prošle godine sam govorila, valjda će biti. Znaš ono, kad se bojiš nečeg što ti je nepoznato, pa ne znaš kako bi to izgledalo kad bi se realizovalo i to. Ja znam koliko si ti emotivna. Hoćeš zaplakati kad staneš pred arenu tvoje publike? Ne znam što će da se desi, ali sigurno sigurno ću plakati. Jel bi voljela, evo moram da te pitam kad dođe do te arene, da sinovi budu u prvom redu? Joj, tako bih voljela da isto moji mama i tata budu isto tu. Zato što oni, kad god negde nastupam, kad su neki veći koncerti, tata se spremi da dođe, ali mama, pošto ima veliki pritisak, ona se javno spremi, pa do odloženja, ono, sve to krene i onda krene i onda ne može da ide, zato što veliki pritisak ima. I tako mi je žao i tako bih voljela da ona bude na mom koncertu. Ona i tata nikada nisu bili, baš zbog toga što tata je uvek ostaje sa mamom. Zbog tih njenih zdravstvenih tegoba, tako da. Ko su ti sad najveći kritičari? Mama, tata, sinovi? Kako da kažem, ja više kritičara ne imam. Što se toga tiče, nekako, oni su se mnogo promenili prema meni, samim tim zato što sam se ja promenila. Vidjeli su da sada sam žena koja donosi svoje odluke i drugačije razmišljam i drugačije postupke imam. I samim tim su se mnogi ljudi oko mene promenili i ja sam se promenila, tako da sad zaista nema nikog ko me, nikog u svojoj okolini, u mojoj okolini niko ne postoje ko je kritizirajući po mene. Te kritike, ako su meni upućene, to mogu da budu samo od onih ljudi koje ja volim i koji mi znače, i to su dobronamerne kritike. I jako sam srećna što sam nekako to sve dovelo u red. A vidi se po tebi da si srećna, nekako si druga osoba i sve ostalo. Zračim drugačije. E pa hvala što ste to primijetili. Mi je drago. Moram da te pitam, danas je lep dan. Mukiju je rođendan. Jeste. Kako si mu čestitala? Čime si ga obradovala?
Pa eto, kako sam učestitala na nastupu, pošto se zadesilo baš da je posle 12 njegov rođendan bio sinoć, to je danas je ceo dan isto rođendan, tako da mu je sad pripremao jednu zanimljivu, ne znam. Hoćeš nam otkriti? Intervju će biti kasnije, pa... Najbolje. Pa, planiram da ga izvedem sad na večeru, mada kasno je sada, bit će umoran, umorni smo sada, čeka mi sestra, sestra me čeka sa njenim momkom i moj brat sa njegovom ženom i idemo svi zajedno negde u neko naše divno mesto i on zaslužuje sve najbolje. Bukvalno ja sam pronašla osobu koja je kao ja, bukvalno. I eto, to bi savjetovalo svima da samo nađu sebi srodnu dušu, ali ili da tražite osobu kao što ste vi. Naravno, samo da je suprotan pol, ako je moguće. To bi bilo zaista idealno i srećna sam. Srećna sam zbog toga, da smo mnogo, mnogo slični, bez obzira kolika je razlika u godinama. Mislim da ja sam ipak bila neko koje, kome su nekada smetale te, da kažem, jao, pa kad čujem tako nekog ko govori, pa godine su samo broj, ja kao, nisam tako mislila, nisam se slagala sa tim. Ali sam na svom primjeru vidjela da zaista godine su samo broj, ništa više. Bitna je ta energija, kako se sa nekim slažete. To je mnogo bitnije, da li vas neko poštuje, da li je neko tu za vas, da li vas ceni. To su neke stvari koje su ipak najvažnije. Ja mislim da evo koliko god vas viđamo zajedno, slikamo vas zajedno, nikad nije prošao bez osmeha kada ste zajedno. Jeste. Uvek je nasmejan. Jeste. Pa to je pokazati da je to ovaj srećan. A ja sam njim, naravno. I uvek vam se lepo javimo, mislim da nema potrebe za nekim animozitetom prema sedmoj sili. Jel priželjkuješ nešto dalje? Veritbu, brak ili nešto tome slično, ili ti prosto sada i nije? Pa ne znam, ja sam uvek sanjala da nosim venčanicu, nisam nikad nosila. Sem u spotu? Ili jesam u nekom spotu? Jao, jesam. Ali to je više bilo neka šala neka, baš sam... baš bih voljela da nosim venčanicu, ali sam malo neke ozbiljne godine, ali zašto da ne, nikad ne reci nikad, jel tako? Možda će se i ostvariti, šta ja znam. Može doći do toga. Sad nam je stvarno lepo se slažemo. Ja sam u njemu stvarno našla sve najbolje, prijatelje pre svega, i podršku prijatelja, sve ono što treba jednom živom biću. Moram da te pitam, za kraj verujem da ti je to bilo najbitnije, da nekako i tvoja deca prihvate njega i on tvoju decu. Jesu, baš su se skontali su se baš se volim, neći to. Super, Tanja, hvala ti puno. Hvala i mama.